historię, to chyba was zaciągnie, ale... No ja umiem. Czy najpiękniej, najpierw nie wiedzą o Władzinu. I poczuć mu spektakularnym słabym nastupem, widać to. A co ty chcesz? Ja bukolo nemam ja do żywota. Nika i Tenja su večeras tu, jel ti to drago, s obzirom da su uvek bile mali, uvek si rekla mali su da budu sa mamom na dočeku nove godine, ali evo večeras su tu. Pa bile su i prošle godine ispred skupštine sa mamom i bile su ponosne na svoju mamu, a sada su već u maminim haljinama, nećete verovati i u štiklama. Tako da, i to mamin broj nose, tako da su to već velike devojke. Eto, jako sam srećna i ponosna zbog toga. Jel'a, koliko je teško to na glavi što nosiš? Nije puno teško, ali je jako nezgodno i zahteva veliku koncentraciju da bi se nosila. Svedoci smo da si se brzo spremila, došla si evo 10 minuta, tako vam nije garibla za 10 minuta, kako je to moguće? Pa nisam se spremila, ovo je na brzaka bilo samo zbog vas, da vas ne ostavim na čekanju, da ne čekate, znam da idete i kod drugih kolega, a ja ću sad malo da se sredim još. Jelena, da li je 2022. bila godina praštanja? Ne. Šalim se, ne znam na što misliš, verovatno misliš na neke kolege i tako dalje. Pa ne. Pa i kod tebe, ti si nekim ljudima oprostila ove godine. Pa generalno smatram da treba, da ne samo ove godine, nego generalno u životu treba praštati, jer opterećivati se nekakvim teškim mislima iz prošlosti ili nekim lošim pamćenjem samo opterećuje ljude. Mislim da je vreme da budemo srećni i da se rasteretimo i da, mislim, ovo je bila godina kad smo izgubili mnoge bitne i važne ljude, ne samo u našim životima, nego i planetarno. Tako da je to pokazatelj koliko je život kratak, koliko smo mi smrtni, koliko je život čaroban, ali jako brzo prođe i treba živeti with no regrets. Znači, bez kajanja, bez repova, bez okretanja za onim što se zove ružna prošlost, tako da vam možemo da kažem, treba gledati samo budućnost i činiti sve da budemo srećni. Eto, da ja svim našim dragim gledalcima i želim, to im želim, da nađu sreću u malim stvarima, da budu srećni ni zbog čega, to je onda prava sreća. Da li nam obećaš album napokon u 23. Da, to album je, album definitivno izlazi, puno nekih kolaboracija i definitivno izlazi. Ove godine jako izlazi. A koncert? Koncert, mislim da je to nešto logično što ide uz album. Ali ne bih se pretjerano opterećivala koncertom, jer ja imam koncerte i bez albuma. Ali naravno, mislim da moja publika, mislim, ja sam i u ovoj godini imala puno velikih koncerata i počeoši sa onim ispred skupštine pre tačno godinu dana, pa od Music Weekova, pa nadalje, ali Ušća i tako dalje, ali smatram da ovaj album definitivno, pošto smo upravo ulazimo u 11. godinu kako nisam izbacila, album zaslužuje veliki koncert. Zna pitanje. I šta će sebi poželiti u 2023? Rekla sam malo pre da nema bukvalno nijedno želje. To je baš tužno. U komšiluku peva tvoj kolega Lukas večeras. Stvarno, u kom komšiluku? Pa, u hotelu. U nekom drugom hotelu, blizu. Da li će moći da parira o tvojom nastupu? Ne, pa neće. Žao mi je što ima puno kolega. Čekaj, kako ide ona čuvena beogradska mafijaška, mala bara puno krokodila, je li tako? To je mala bara puno pevača i puno jako aktualnih velikih zvezda, tako da. Vidjet ćemo kada najveće. Ja sam definitivno najviše. Da ne radiš novu godinu, na čiji nastupi večeras otiš od kolega? Seka, ne znam, Brena, Milica Pavlović. Na Milicu i na Seku, definitivno. To je to, hvala vam.